U svakom slučaju, ti koji ne prihvataju demokratiju kada gube, ne bi trebalo da budu iznenađeni sutra kada budu pobedili što neki drugi demokratiju ne prihvataju kao oblik političkog režima koji je i dalje najbolji, rekao bih, jedini normalan i racionalan u savremenom društvu. Ja želim da vas podsjetim da sam kao jedan od opozicionih lidera uz retke izuzetke gotovo uvek dolazio na razgovore. Tako sam upoznao i predsednika Miloševića, i Milutinovića, i Lilića, i Tadića, i mnoge druge ličnosti u političkom životu, ne samo na konsultacije. Želim da obavestim građane da sam u poslednjih 5 godina 9 puta, uključujući i poziv na dijalog u Kosovu i Metohiji, pozivao na razgovore. Povodom različitih izbora, kriza kroz koje smo prolazili, i uvek je odgovor bio isti. Dolazio iz jednog centra, s polja i od određenih velikih biznismena koji bi rekli ako se pojavite tamo, neće vas biti u ovim ili onim medijima, tako da nemate šta da tražite tamo. Jer valjda znaju kada se razgovara da onda to nije samo lupanje u džak, već moraju da se čuju argumenti i druge strane, audiatur et altera pars. Ja ću svejedno nastaviti da pozivam na dijalog i dosadašnjim tokom dijaloga sam zadovoljan, a upozoravam narod u Srbiji, ljude u Srbiji, da oni koji nisu spremni da razgovaraju sa svojim predsednikom nikada neće biti spremni da obavljaju najteže razgovore u interesu svoje zemlje. Lako će popuštati po svim pitanjima ili neće biti spremni uopšte na razgovore i time će zemlju dovoditi u najtežu poziciju. Samo to ljudi u Srbiji moraju da znaju. Onaj ko se plaši razgovora, taj ne zaslužuje poverenje naroda. I ne vređuju oni mene lično, niti političku partiju čiji sam član. Oni vređaju volju naroda, vređaju sve građane Srbije, vređaju institucije ove zemlje. Ta kultura politička koja se naziva kultura otkazivanja ili cancel culture je nešto što donosi mnogo zla i mnogo toga lošeg u ovoj zemlji. Želeo sam i da im ponudim određene informacije do kojih je malo lidera u svetu došlo, zahvaljujući vezama koje imam sa bliskoistočnim liderima, sa liderima sa Bliskog istoka, dakle, iz Azije. Želeo da im prenesem druge neke informacije do kojih su došle naše obaveštajne agencije, ali nije ih zanimalo. Nije ih zanimalo ništa, jer sve znaju najbolje, a i to što oni znaju ja sam želeo da čujem. Ja sam želeo da saznam od njih nešto novo, da prihvatim nešto novo, da promenim nešto u svom ponašanju. Ja priznajem to, meni to nije teško. Ja to osjećam kod sebe. I ja vidim da to kod sebe moram da promenim. I neću da vam to krijem uopšte.